nastavku govorimo o onome o čemu najviše volimo da govorimo, to je muzika. U prilog svemu tome informacija da će poznati pop-pevač Željko Vasić između ostalog i svoj rođendan proslaviti sa mnogobrojnim fanovima u subotu 10. decembra. Inače, sezoni rasprodatih koncerata u MTS dvorani pridružio se poznati pevač koji je nakon prve Moje kafane zakazane za 9. decembar otvorio i novi termin, dakle pomenutu subotu 10. decembar. Željko će tako proslaviti svoj 43. rođendan društvu publike i prijatelja. On je izjavio da sprema posebna iznenađenja, a kakva kao i kako teku pripreme one finalne, muzička zvezda otkriva uživo u prvom redu. Dobroveče i dobro mi došao. Hvala ti na tako divnoj najavi. Kako si? Rekao bih negde kada govorimo o koncertima, pevačima najviše laska kada se otvaraju dodatni termini i to je nekako najbolji znak da publika dobro reaguje. Da, pa dobro, suštinski kod mene je to bilo onako možda i neplanirano. Ali eto, ja sam navikao nekako da sve svoje prijatelje i ljude koji vole moju muziku, evo već treća, četvrta godina za redom, obradujem i sebe sa tim koncertom koji je specifičan i razlikuje se od svih mojih... Zbog aranžmana i samih pesama koje si je tako odabrao. Sad sam malo onako zakomplikovao više. Zato što svake godine mi kažu, a mogao si još neku svoju pesmu. I svaki put još neku svoju. Iako dve trećine, možda i više programa na tom koncertu koji nosi naziv Moja kafana su moje pesme, ali nekako uvek, znaš, nije dovoljno, još neka. I onda sad napravio jednu ozbiljnu playlistu. Rekao si da su ti ljudi na Instagramu često pisali i negde su sugerisali koje pesme odabrati. Šta su ljudi govorili? Obično ljudi vole kada komuniciraju s poznatima, posebno kada im daš to pravo da možda odluče koja će se to pesma pojaviti na koncertu. Kakva su iskustva sa publikom na društvenim mrežama? Taj digitalni svet je vrlo čudan. Jeste. Pa evo sad su mi, dosta njih mi je pisalo, na primjer, da ne čuje, ja ne znam zašto se ta pesma izgubila sa playliste moje. Pesma se zove Sva od sna. To je pesma s mojeg prvog albuma, odnosno album iz 2008. godine. Album samo moja. Tako da, eto, tu pesmu sam vratio na playlistu, a moram da priznam kada je playlistu videla moja čerkica. Dobro. Pogledala i rekla šta je ovo, gde je, pratiš mu stopu. Pa sam morao. Jesi morao da vratiš? Morao sam da vratiš zbog nje. Dobro, to je dobra sugestija. Ko, nema to moraš, da. Hoće li biti on, zato si mi dao dobar šlagvort, neću te ništa privatno pitati, ni ćeš biti indiskretan. Ali negde si rekao da meni je bilo zanimljivo to da ti govoriš o svojoj deci i o svojoj supruzi koja se ne pojavlja u medijima. I sada kada sam ja to pročito, pomislio sam, čovječe, dolaze toliki poznati ljudi kod mene i kažu privatnost se ne čuva, ne može. Ti si primjer da potpuno si potukao to da se privatnost može sačuvati. Kako to danas zapravo postići? Ok, supruga se vjerojatno ne zanima za medije, verujem da istupanje u medijima nije zanimljivo, ali prosto novinari zadiru ko je supruga, čime se bavi, pretpostavljam, ti si se nekako lepo od toga ogradio. Pa ništa to, tako je, nije to ništa bilo namerno. Ja verujem da, mislim, ti znaš da je vaš posao takav da se traži neki senzacionalizam, mislim. A moja porodica je jedna, kako bih rekao, uslovno rečeno, normalna porodica, tako da, verovatno to možda nije mnogo zanimljivo. Tako da, u svakom slučaju, hvala medijima. Što su, eto, oni su stvari zaslužni za to što... Čerka je rekla koju je pesmu odabrala, ja bi se nekako vratio sada na taj repertoar. Ono što mi je takođe zanimljivo jeste da si ti rekao da ćeš proširiti i sam bend koji će biti na sceni. Šta to za muzičare sada zapravo znači? Za tebe pop zvuk dobar, imaće tu i nekakvih kafanskih pesama, ali o čemu Željko najviše razmišlja? Verujem da je muzika prva stvar o kojoj ne vodiš računa šta ćeš obući, ali šta znači to kada kažeš proširio si bend i sastav na sceni? Evo sad ću da ti objasnim brzinski, da probam da budem brz. Pričamo slobodno. Moja kafana je, koncept je zamišljen tako da ja sve svoje pesme prearanžiram i prilagodim ih nekom kafanskom zvuku. I to je malo komplikacija. I sad negde ja imam više prostora, negde manje prostora, negde se to više čuje, negde manje u raznim pesmama, ali ono što je specifično su i što daju jednu posebnu notu svemu tome i boju jesu instrumenti. Dakle, ja, pored standardnog svog benda, koji je na bini sa mnom, sa kojima nastupam, nastupaju i harmonikaš, klarinetista i violinista. I onda to ima
poseban zvuk, kako bih rekao. I kada si radio te aranžmane, kada čuješ te neke stare pesme, kakve su reakcije bilo? Bilo možda onih reakcija, ovo je možda moglo ovako, ili bilo nekih zakasnelih reakcija? Ne, uvek može. Kad se rade aranžmani, to je meni poslastica generalno. Ja obožavam to da radim. I to je ono kao puzzle, kao slagalica jedna koju trebaš da složiš. E sad, samo što ova slagalica muzička ima mnogo rešenja. I na kraju se svede na to, ukoliko si vispren i imaš kefalo kada radiš te aranžmane, da osnovna stvar i najvažnija je da se ne omaši tempo. Ne bude prebrza, ne bude prespora, zbog metrike, izgovaranja, zbog pevanja. To je komplikacija malo. Da, vrlo, vrlo. I to je jako važno, zato što sam tekst po sebi nosi ritam. Melodika, ali to zapravo? A, mislim, ritam, tekst, govor ima svoju melodiju, svoj ritam. I moje kolege, pošto ja imam svoj studio, pa radim i za sebe i za druge i tako dalje, malo ih nervira kada ja, kada dođu u studio, ih nateram da mi čitaju tekst. Stvarno? Da, oni počitaju tekst. Dobro. To je jako važno. Da se nekako... Zato što postoji tačka, zarez, uzvičnik, znak pitanja i tako dalje. Sve što smo i propustili u školi. Jeste. I, a pre svega, opet sad dosadan sam, vrtim jednu te istu priču godinama, ali žao mi je što niko to stvarno ne može da skapira, da pevač mora da bude dobar pripovedač. To je kao glumac koji mora da donese, ako peva o nekoj izgubljenoj ljubavi, on to mora da donese. On to mora da donese. Tako da, to je jedna velika nauka studijska. Je li tačan podatak da će na koncertu Moja kafana biti i Sting i Bujika? Da, da. Stvarno. Pevat ću njihove stvari. Noabra... E, to, pa da. Ta stvar je fenomenalna. I to super zvuči. Da, i kakav je tu aranžman? To me sad zanima. To je originalni. Ne, to je originalni. Nisam teo to da... Da, nisam teo. Malo sam sigrao sa Stingom, ali ništa previše. Ništa previše. Sad ne mogu da ti... Ima li danas za tebe muzičkih izazova? Da li je možda muzički izazov za nekog koji ima gotovo dve decenije karijere i prošao i mnoge festivali i koncerte sada, da li je pravi muzički izazov za autora i umetnika upravo ovaj koncert u zaista drugačijem ruku? Pa jeste. Kako pronaći danas? Stalno kritikuješ domaću muzičku scenu, ne negativno, ne komentarišem, to vrlo sam saglasan sa tobom i rekao bih da danas vama, muzičarima, je veoma teško naći bilo kakvu inspiraciju u današnjem muzičkom svetu. Da, znaš šta? Vređa malo to šta se zapravo plaćiše. Često mi se izvlači iz konteksta nešto što kažem. A zapravo, muzika jeste velika sloboda. I to je sve u redu. Ali postoje, opet kao i u svakom zanatu. Moram da kažem, ajde, svešću ga na zanat. Ovo što mi radimo ima. Mora da postoji zanat da bi se to znalo i tako dalje. Ali postoji neka granica dobrog ukusa i svega ostalog. I meni to pomalo smeta što se pristup nije... I nekako ide se, znaš, podilaženje neko, generalno. Muzika treba da pomera granice, a ne da... Ne da se podilazi. Malo smo izgubili nekako i odgoja i svega kroz tu muziku. To jeste. Neke principe, neke manire i nekakve vrednosti se gube. Rekao bih i da se stvaraju nekakvi lažni idoli. Zato sam i to pomenuo i rekao bih ova sve prisutnija priča oko nasilja vršnjačkog koja se dešava. Sada mi kad čujemo bilo koju popularnu... Šta se tu propagirali? Tu se pominje narkotik svaki i negde se tiče utisak da je glavna danas fora kod omladine da se koriste narkotik i da se vozi skup auto. Nema ni muzike ni ljubavi. Pa ne, oni se zapravo o tome i pevaju. To je njihova ljubav. Pa ne, to je to sad i kada je neka ljubav, mislim, znamo svi kakvi su tekstovi. I opet kažem, nemam ništa, to je svetski standard, mislim, to su... I došla je smena generacija na neki način, pretpostavljam da mene to, na primjer, ne zanima, ali vidim da, na primjer, ljude mlađih par godina od mene, da im je to nekako muzika koju vole. Ali opet, sve stvar ukusa. Pa dođe i prođe to, to su trendovi koji prolaze. Rekao si negde da, dobro, rekao sam prvi koncert Rasprodat, ali izjavio si, bilo mi je zanimljivo da kolegi te se sete, vrlo si simpatično to rekao, kolegi te se sete samo kada praviš koncert, da praviš kartu. Kakva je situacija ove godine i ko je zvao da traži kartu? Ja, ba ne, nije. Nisam mislio baš na kolege, nego generalno neki ljudi, da, mislim, sete tako. Ali to je bilo više u šali, ja... Taj koncert, tu moju kafanu, nisam ni zamislio da bih, ne znam ni ja šta,
postigao, ja radim cele godine, mislim, jedan koncert, manje više. Ali nekako je to, imao sam taj hedonistički pristup tom koncertu, želim sebi da ugodim, da mi bude dobro. Jasno, tvoj čef, tako je. Znaš, ali onda sam provalio kada je meni dobro da to prepoznaju svi i da je svima dobro. Tako je. I da me onda sutradan zovu neki koji nisu mogli dođu, jao, videli smo snimke, ne znam, bio nam je neko i tako dalje. Prošli koncert je trajao nešto 3,5 sata, ja stvarno nisam gledao na sat. Ali sam vidio da su mi se unervozili neki ljudi tu okolo, iz organizacije. Par puta je bilo ovo i okolo. Mislim, malo smo se opustili i popili na bini, pošto je to moja kafana, služi se piće, ima stolova oko mene i tako dalje. Zvolite, sedite. I prošlo nam je stvarno tih 3,5 sata, ovako prošlo, kao odjednom, kao 15 do 1, kao šta je ovo? Tako da, ova kafana će isto potrajati, boga mi. Ova kafana će da potraja, ali sad, evo, ostalo je koliko još dana, 5 dana je ostalo do prvog koncerta. Željko, šta je tebi sad u glavi? U čemu sad vodiš najviše računa? Šta mora da bude u redu? Pa dobro, ja se suštinski ne brinem, sve je pod kontrolom. Imam još jednu probu sa bendom, još malo to da utegnemo. Mada ne bismo ni morali da probamo ništa. Tako da, eto, želim da malo samo odmorim, napunim baterije i da to prođe onako kako treba. Onda 11. se bacim u krevet i onda 2 dana da odmaram. Koliko? Ma joj, kad radimo, kako to mi decembar radimo. Kod vas muzičara. Decembar je radni. Tako da. Danas ćeš uživati, ja bih rekao, kod mene. Pre nego što čujemo i našu muzičku podršku koja je danas sa nama, Zoran Gajić i Nemanja Radošević, idemo do moje drage Aleksandre Aleksov. Ona će danas u svom uključenju izdvojiti nekoliko zanimljivosti o mom gostu. Aleksandra, dobroveče. Bogata karijera i svašta se nešto pisalo o našem gostu ako govorimo o profesionalnim stvarima. Stoga, draga Aleksandra, kako izgledaju tri, odnosno kako zvuče te tri zanimljivosti, slušamo upravo sad. Evo nekih zanimljivosti o Željku Vasiću. Sa samo 5 godina deda mu je kupio malu harmoniku, a on je i sam jednom prilikom izjavio da je maltretirao sve ukućane svojim nastupima. Kako je sve to izgledalo i da li je i dan danas čuva? Da, dakle, informacija je tačna. Da, apsolutno, da. Čuvaš i tu harmoniku? To je negde u Zaječaru, ko zna gde. To je ona mala crvena sa 16 basova. Baš sam maltretirao sve ukućane, s obzirom da moj otac svira gitaru, on ne svira... Tata je negde presudio da si ti, da zapravo danas je Željko Vasić negde zaslugom tate. Pa nije, tata je negde propagirao, zapravo te... Da, zarazio me muzikom i to je naprosto, ja sam jako rano znao da je to moj životni poziv. Da, šta kažu danas? Pa, moj tata uvek ima, kako bih rekao, primedbe, ozbiljne. Ma stvarno. A ne na muziku. Kao muzičar, da? Ne, ma kakvi to. To je uvek su superlativu i uvek mi je onako kvalitetan kritičar. U svakom smislu te reči. Ali njemu je sve to nedovoljno moje pojavljivanje u medijima. Nedovoljno? Ne, prosto neverovatno. Ja par puta sam sa njim govorio preko koliko treba, što se ne razumem. 24 sata da budem na televiziji da bi ti bio zadovoljan. A pritom smo došli do toga da on i ne gleda televiziju. On gleda historiju, razumeš, tamo i ono pecanje, ribolov i ribolov, pošto je ono pecaroš, strastveni. I ja mu kažem, pa kako ti misliš da me ikada vidiš na televiziji kad ti gledaš non stop neke druge kanale? Nema me tu, tu me nema. Oće li biti na koncertu? To me zanima, pretpostavljam u prvom redu, da. Neće biti. Prvi red kod mene nikada nije za porodicu rezervisan. Oni su sa strane. Jel bi imao tremu kad bih vidio, ne? Ne bi imao tremu, ali jednostavno ja imam taj... Pred koncert, na primjer, ne razgovaram ni sa kim od prijatelja, porodica, niko ne smije da mi priđe niko. Stvarno? Da, i jako me nervira kad tvoje kolege upadnu u backstage. Aleksandra! Jako nervira. E, čula si, upadaš u backstage 9. i 10. decembra pred koncert. Jel dogovoreno? Uvijek sam upadam. Da imamo nezabeleženi snimak našeg gosta. E, a ja nemam ništa posebno tu sad, ne radim. Znam, nego ti potreban tvoj mir. Ali sedim sa bendom, ne. Ja želim da mi se tu okupimo i sami smo jedno pola sata, 45 minuta. Dobro. Nema tu ulaska, mi im pričamo, popijemo malo, ispričamo se kako ćemo, šta ćemo. Znaš, to je kao pred utakmicu kad selektor okupi ove pa kaže ko će gde da igra, šta, mislim, malo se
Tu ste svi fokusirani na jednu i imati istu misiju. To je suštinski najvažnije. Jako mi je to važno. Tih pola sata sa njima mi... Ne znam koliko mi, kako bi objasnio koliko mi znači, ali mi je to remećenje toga mi ruši sneška. Isto da ti kažem, svaku emisiju, pola sata pred početak, sa Milicom, Žanom, svim ljudima koji rade sad, sednemo i sve pređemo i niko ne sve da nas dira. I zato odradimo sve na kraju kako valja. Ajmo da se vratim još malo Aleksandra u Zaječar, ukoliko se ne varam. Tako je. Od uvek je znao šta sme, a šta ne sme. I kažu da nije bio nemirno dete. Ali sigurno postoji neki nestašluk koji će on uvek pamtiti. Da, postoji neki nestašluk. Nisi bio nemiran, ali neki nestašluk. Pa nisam. Bilo je raznih nekih... Ja sam bio malo smotan. Smotan? Da. Bio sam smotan i pomalo kao slon u stakletskoj radnji. Ono, obaraš šta stigneš ti. To sam radio i ne znam zašto. Ja sam inače pažljiv čovek. Samo prođem i zakačim, neverovatna stvar. Da, za sad. A kao klinac nisam bio takav. Baš sam ono pravio te budalaštine. Tata mi kupi čamac neki na naduvavanju, onaj veliki. I tamo što smo ga napumpali da ga okačimo na kola i ja ga ono u onaj, kako se zove, u auto. Posečem i izbušim ga, mislim, znaš. Nije mi dozvoljavao Ćale da prilazim nikakvim tim fragile stvarima. Idemo da vidimo samo još jednu informaciju. Kada si već pomenuo roditelje, negde bih tebe pitao, imaš dva deteta i pratiš sve što se dešava. I rekao bih danas, ja i moje sestre imaju decu, i rekao bih da je danas biti roditelj veoma ozbiljna stvar i ozbiljan zadatak. Kako ti se odupireš svim stvarima i pritiscima koje se nameću u našoj deci, a opet svi kontrolišemo decu na neki način, ali opet se vodimo i svi time. Ako ima telefon drug, mora da ima i moje dete. Mislim, to su neke stvari koje verovatno ti u svom domu rešavaš sa svojom decom. To su stvari koje se dešavaju u njihovom uzrastu i verujem da je to jako teško. Pa, ja bih rekao da postoje dve bitne stvari za dobar odnos sa klincima. Pre svega, na prvom mestu je da razumemo vreme u kojem žive ili barem da se potrudimo da shvatimo da oni žive u drugom vremenu, vremenu inovacija i svega onoga što si ti rekao i da imaju druge kriterijume u životu. Prvo to moramo da razumemo, a onda druga stvar je jako važna da sa njima komuniciramo i da im posvetimo pažnju. Ukoliko ne posvetimo deci pažnju i ukoliko ne razgovaramo sa njima, onda se svašta dešava. Dete mora da ima poverenja. Ne smemo nikada da zloupotrebimo poverenje koje nam je dato od dece i mislim da je to jako važno. Kako si reagovao kao, ne kao Željko Vasić, javna ličnost, nego kao roditelj, kada si u posljednjih nedelju dve možda i pratio to što se dešavalo? Pa meni je bilo važno što su moja deca... Prokomentarisala to. Tako je, vrlo negativno. I oni su klinci, mislim, ja sam bio klinac, pravili smo nestašluke u školi i svašta nešto. Ali jednostavno postoje neke stvari koje se ne rade. Nedopustive su. I nedopustive su u bilo kom vremenu. Tako je. Dakle, ako se dozvoli ovako nešto... I ako prečutno pređemo i preko... A to je, da vam kažem, to je, mislim, i jedna stvar, zato što su prosvetnim radnicima malo vezane ruke. Ne, više dozvoljeno. Sad su to novi zakoni, nova prava i tako dalje. Sad deca se ponašaju tako kako hoće u školi, nemam discipline. Tako je. Deca vole da imaju ograde. Moraš da mu postaviš dokle može, dokle ne. I to je jako važno. Meni je žao što se to dešava. Nisi imao ti sa 14 godina kad si krenuo iz Zaječara bilo kakve granice? Kako nisam? Ja sam onako vaspitavan po starinski, što bi se rekao. Po starinski. Pa jest, dobiješ čušu kad nisi dobar. Pa i u školi sam dobio batine od nastavnika. Šta sad mislim? I ja sam se moje Rade Golubice plašio više nego roditelja. Izvinite, ali više nego roditelja. I kao dođem... kući, nema što je kome da se požalim. A još ako kažem da me... A zašto? Aha, šta si uradio? Pa onda možda biš duple batine. Znaš ona? I nikako dobro. Tako da bolje da čutiš, dobro si čušu. Aleksandra, načeo sam odlazak iz Zaječara, ali izvini, nastavi ti. Sa samo 14 godina se preselio u Beograd i tada je shvatio šta znači živeti sam i brinuti o sebi. Pa je tako naučio i da kuva. Kuva li danas ili je to prepustio svojoj supruzi? Najlepše ti hvala, Aleksandra. Mi se vidimo i nešto kasnije. Kuvaš li? Kuvam, boga mi. Šta najbolje spremiš? Mene to jako smiruje. Pa šta god. Svašta kuvam.
Iz ove paste tu sam doktorirao sve to. Ozbiljno jako spremam. Baš ozbiljno to spremam. I to se brzo sprema, nema tu filozofije. Ja tebe sada moram da pitam, kada bi negde rekapitulirali šta je to sve bilo kod tebe u ovoj godini, sumirali bi Sunčane skale, na pravi način se vratio jedan festival, bio si dole i kakvi su utisci, da li se festivali zaista vraćaju na pravi način? Evo i MEK ćemo danas najaviti koji se održava u januaru. Ja bih voleo da se malo vrate festivali, odnosno da im se vrati mandat da trasiraju put nekom mainstreamu, jer je to bio zadatak festivala. Tako da, nemam pojma, ja sam dao podršku svoju i Beogradskom proleću i Sunčanim skalama. Jeste, tako je, Beogradsko proleće se vratilo, tako je. Tako da, to su festivali koji imaju tradiciju i koji zaslužuju da i dalje opstaju i da traju. Negde se pisalo takođe, naravno, duet sa Ninom Badrić, a u tom kontekstu se negde i pominjalo zapravo da si odbio pesmu sa Anom Nikolić. Sad neću da se vraćam na tu temu, nego bi više bilo zanimljivo kada bi se osvrnuo negde na tvoj esnaf, ko je zanimljiv tebi zapravo za nekakvu kolaboraciju i ko je tebi inspirativan kao izvođaču, da možda i ukrastiš glas? Pa samo kontra od mene. Samo kontra, šta to znači? U svakom slučaju, mislim, sad bi stvarno ovaj... Ajmo, stvarno, s kim bi volio s njim? Pa nemam pojma, ali sa nekim ko, ne znam, peva tu neku narodnu muziku, nemam pojma. To mi je bilo zanimljivo, generalno, i da sad uradim i pesmu i da se ja bavim time, to bi mi bilo onako dobra... Dobar zadatak, ono, znaš, da uključim vijuge, da malo razmišljam. Tako je. I to mi je onako interesantno sad kad razmišljam o duetima. Nisam ja odbio duet sa Anom Nikolić. Tako su mediji nekako preneli da si ti izjavio. To je bila moja pesma, Željo moja jedina, koju smo trebali Ana i ja da snimim. Dobro. Ali ne znam šta se desilo. Mi, Ana i Ana, smo super, inače, mislim, nemamo nikakvih bugova. A danas je prisutni i bagovi. Pa ne znam ja nešto, oni svi između sebe imaju, ne konkretno ona, nego sad vidim ja tu neke španske serije na estradi, ali ja stvarno nemam problem ni sa kim sa muzičkoj strani. Tako je, i to je nekako najzdraviji odnos. Nekako, kako privodim u kraju razgovora, ja te moram i pitati, naravno, pored važnih koncerata jeste i to šta se zapravo priprema i da li imaš nekakvu ideju u 2023. godinu čime ćeš da začiniš sebi? Najteže to pitanje nekako jeste klišel kad kažu čime bi začinio, šta bi uradili, šta bi sebi zapravo... Čef je koncert svakako. Imam planove ozbiljne, ali znaš šta, naučio sam sad zbog ove korone što nam se desilo, ne mogu toliko daleko da planiram. Niti da razmišljam toliko. Ja razmišljam, ali sad da li će biti, neće, to su uglavnom neki kratkoročni planovi. Kad praviš kratkoročne planove, ostvariviji su, manje šansa za razočarenje i tako dalje, možeš da ih realizuješ. Tako da, ali ono što sam hteo za koncert da kažem, je jako važno da ću, mislim, bar meni važno, verujem i ljudima koji će doći na koncert, da ću premijerno izvesti dve nove pesme. Dobro. I mnogo se radujem, to su mi super. Jedna je pesma iz opusa Moja kafana. Ja sam iz tog opusa već snimio dve pesme, malo sam bio lenj, trebalo je malo više da uradim. Imam tih pesama, ali nisam jednostavno stigao da završim. Pa ću premijerno treću pesmu iz Moja kafane izvesti i otpevaću pesmu sa albuma mog novog, koja se zove Prokleto muško. Ali naziv, ja? Konačno pravi naziv. Prokleto muško. Dobro, dakle, mogu misliti kakva je tematika pesme. Super je pesma. Muškarcima postaje himna, verovatno. Super je stvar, onako brže malo. Brže malo, neki ritam. Meni i dalje No Pasará, inače, to je meni zaista pesma koja će na neki način zaista obeležiti ovu deceniju. No Pasará. Svaka ti čast za tu stvar. Zaista toliko jedna lepa pesma. Ej, nisam jedan pričao kako je nastala ta pesma. Nisi. Ja sam svake godine sa mojim prijateljem Draganom Čolakovićem u Pržnom, gde god da idem na more i šta god, ja sam tamo uvek, to je baza neka naša. I onda ja i on uveče sedimo malo na terasi, tako pijuckamo vino. On inače, napisali smo dosta pesama zajedno, on i ja. I sedimo tako i posle par boca vina mi on kaže, stari, ja imam pjesmu za tebe. Kažem, koju, kako se zove? Kaže, No Pasará. I meni to odmah, ja kažem, ba to je hit odmah. Kako ide tekst? I sad on meni priča tekst, kad jednu ženu voli, i mi tu ostanemo tu noć,
i meni je taj tekst se vrte u glavi. Ja sam, došli smo s mora, otišao sam u Zaječar da vidim moje i sad mi imamo tamo u dnevnoj sobi neki klavir raštimovani koji je i ja nešto seo tu da prčkam i bez veze da malo sviram i desi mi se ovo. Na svaku novu srce vriz, no pasara, no pasara. I samo je krenula pesma. I veliki hit. Tu se desila. U dnevnoj sobi koji je meni u Zaječar. Da. Morate pitati, svi mi koji dođemo iz male sredine, nekad kada odemo u tu istu sredinu pa napravimo neke profesionalne korake, ostvarimo se u svojoj profesiji i stalno nam se postavlja to pitanje kako je sada kada odemo u to isto mesto. Davno si napustio Zaječar, stalno govoriš i pominješ upravo odakle potičeš, a kako je to danas kada odeš tamo? Je li taj grad isti kako ga i pamtiš ili imaš uopšte dodirnih tačaka s tim gradom? Nije isti. Nije isti i žao mi. Ali nije isto ništa. Nije nigde isto. Znaš, nigde nije isto. I Zaječar je suštinski jedan miran grad. Ne pamtim nešto ja u svojoj mladosti, tim klinačkim danima, da je tu sad bilo i nekog velikog nasilja. Ljudi su slušali super neku muziku. Ja sam čuo i to sam govorio nekoliko puta, da sam prvi put čuo za ove neke žešće ozbiljne narodnjake kad sam došao u Beograd. To se nije slušalo ako me uzeći. Zaječarska gitarija. Ni na svadbama se to nije slušalo. Eto, mislim, ako mi veruješ, ni na svadbama taj level narodnjaka se nije slušao nikada. Jeste. Pa i to je tako uvek i bilo i u teatru, takozvanom, i sve vremeno uvek su se narodnjaci najviše slušali u Beogradu. A svi su iz Beograda bili na obale, svi govorili kako su to ne slušali. I vas da je to bilo tako. Pa dobro, daš. Ne, sve je tu u redu. Mislim, ne govorim sad to da bi ni podaštavao narodnu muziku, da se razume. Znaš šta, vola da ispočitavim stvari. Slušam i ja narodnjanke, ali kao prosto stojim iza toga. Tako je. A druga stvar, opet tad, nekako kad smo mi bili klinci, bilo je sramota slušati narodnjake. Kao, niko nije, a ne znam ko je iz mog razreda, iz osnovne škole slušao narodnjake. Pa i kasnijih godina družili smo se, dolazili smo u srednja škola. Kao, ja sam zbog posla se bavio time, ali nisam to ja nešto govorio. Znaš, ja kad sam išao da tezgarim, to je bilo ono ilegala, znaš, kao štek. I da me niko ne vidi, ne smijem da kažem šta radi. Dobro. Zato što stvarno smo slušali neku drugu muziku. I više ste favorizovala nekako. I onda kao, ti narodnjaci dolaze s godinama. To je bio fazor. Ali izvini, tačno je. Tipa Šaban, Miroslav, te neke stvari. Deć to sluša dete, mislim. Meni je to degutantno malo. Naravno, moraš osjetiti tu pesmu da je proživiš na neki način. Pa da. Ajmo da sumiramo sve. Dakle, ono što je važno, 9. i 10. 10. slaviš rođendan, verovatno će to biti mnogo poklona, verujem da će to biti jedinstven rođendan, ali ono što je najvažnije, kažemo još jednom posetiocima, dve nove pesme sa novog albuma, premijerno u MTS dvorani. Tako je. Uzbuđen, pratim te uzbuđenog, želim ti da pokidaš, kako to kažu mladi. Neću biti uzbuđen, ja ću biti uzbudljiv. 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 I sa novim albumom da mi dođeš, je li dogovoreno? Obavezno, sledeće godine. Kako ti je i da stvaraš muziku i onda sljedeće godine se družimo i da predstavimo novi album. Može. Najlepše ti hvala i puno sreće. Pratimo koncerte i izveštavamo naravno u prvom redu. Dakle, 9. i 10. decembar, MTS Dvorana. Čuli ste moj sagovornik i pripremio zaista kvalitetan program, ali pored svega toga bit će i premijera novih pesama.